Hoćemo onda Batinu pesmu. Ajde. Onda, znaš, on dirikuje, znaš. A on diriguje? Onda diriguje, onda prže, opa, ovako, mislim, to je bilo divno gledati. Dobro. Je Bata govorio orkestru to jače. Ono, ili tiho, da ne mogu da se... Ja imam jade svoje, je to? Pa onda, niže, tiše, glasnije. Sve.